Dolazite sa terena, kakva je situacija u Aleksandru, evo konkretno i u opštini Novostrnja? Situacija na terenu je katastrofalna. Kada vam samo kažem jedan podatak, da smo mi 31. jula krenuli sa vršidbom suncokreta, gde su prinosi bili tona do tona i po. Znači, mesec dana ranije se krenulo sa vršidbom, kvalitet suncokreta je loš. Sada se može kazati da se malo povećavaju prinosi s ovim kasnijim rokovima setve, ali to teško da će nadoknaditi štetu koja je sigurno 50% će smanjiti prinos kod ove uljarice. Ja pratim dugo godina također ovu situaciju i jedan podatak je značajan. U posljednjih 18 godina čak 8 godina su bile sušne. Ona najizražitija je bila pre 5 godina, ali ova godina izgleda da je baš pogubna. Ova godina je sigurno će naneti više štete nego 2012. zato što je bilo manje kiše, više su temperature, a i cene su za 30% niže za ratarske kulture nego onda. Mogu samo da kažem da je onda suncokret recimo imao cenu 57 dinara. Sada se špekulira sa nekom cenom oko 40-42 dinara, što isto utiče na naš težak položaj. Još je suncokret izdržao nešto, tako da kažem, ima prinosa, ali kada je pitanje kukuruz i soje, situacija je tu još teža. Što se tiče kukuruza, samo da vam kažem jedan primjer. Mi se bavimo proizvodnjom silaže, odnosno uzgojem stoke. Ove godine smo imali 30 tona prinos zelene mase po hektaru. Prošle godine smo imali 70. Na pojedinim parcelama, prošle godine smo imali 17 tona suvog zrna. Ove godine će to biti možda i 6-7 puta manje. Onda može da se kaže da ovo elementarna nepogoda. Gospodine Kovačiću, za sada ima samo nekih nagoveštaja da će se pomoći poljoprivrednicima. Šta vi očekujete? Pa ja očekujem da se pomogne maksimalno koliko se može. Ne treba da se ide daleko, možemo samo da pogledamo u susjednu Rumuniju, gde se recimo 300 evra po hektaru dotira farmerima. Mi bi bili zadovoljni sa pola od toga, ali za sada niko ništa ne nagoveštava i mi gledamo u nebo i u televiziju.